Ako se jedan normalan čovek i običan, prozičan gledalac pita kako je moguće da je ovo tema zadruge, evo, odgovor je dao sam voditelj zadruge i oca. A sada ćete čuti, naravno, i koja je tema. Ljudi, molim vas. Ne možemo da pričamo. Ljudi, molim vas, stvarno, ovo je sad tema i molim vas da ispoštujete. A o kojoj temi je reč? Da. Matora, molim. Ne znam, jesi čula malo pre Anitu, ali dobacila iz kuhinje da si se drogirala na svadbi. A čula sam da je to rekla i rekla mi je da je to rekao Đole koji radi nokte. Tako da ću i sa Đoletom da se čujem, da vidim da li je Đole rekao Aniti da sam se drogirala na svadbi, gdje su Đole koji radi Aniti nokte, tako da možete da ga nađete na Instagramu, kontaktirajte Đoleta, gdje vam je zanima da vidim da li sam se drogirala na svadbi. Evo sam druge ljude, i zašto ljudima jemeti živote nakon? Ja ne mogu da